Februar je, zima je u toku. U Ivanječkom kraju dobro veje u ovim trenucima. Koliko je snega napadalo i da li to utiče na situaciju u saobraćaju, ali i energetski sistem? Pitali smo našeg Gvozdena Nikolića, a pitamo ga i Gvozdene kakva je trenutna situacija, da li je sneg napravio probleme u Ivanječkom kraju. Vlade, je teško onom ko je napolju, kaže narod. Inače, ovde sneg već od ponoći zatrpava zapadnu Srbiju. Ivanjički kraj poznat je po tim velikim snegovima i on je ovde negde dostigao već visinu između 20 i 30 centimetara. Na svu sreću, to je sneg koji je pao noćas od ponoći i sneg koji je pao noćas od ponoći nije uspeo do sada ne ometa saobraćaj i on se nesmetano odbija i preko Zlatibora, ali i u ovom kraju ovde ekipe brojne putara uspevaju da ga održe, a da kažemo, u voznom stanju, ali to ne znači ako nastavi sa ovakvim intenzitetom da pada da će tako i ostati do kraja dana. Inače, ja sam negde od jutros ovde u Ivanjičkom kraju i uspeo sam da saznam da su neki putevi prema Goli, pogotovo u onom delu odvraćenice, gotovo neprohodni. Tamo ima snega i onog zaostalog starog i do 2 metra od prošlih 10 dana kada je padao. Ovo će samo biti dodatak i onda postane jasno zašto tamo sneg dočeka Đurđevdan, a možda i dalje. Kažu da taj deo planine, samo na tom delu planine, samo u avgustu nije padao sneg, u svim ostalim mesecima ga je imalo. Ja sam danas razgovarao i sa predsednikom opštine Ivanjica, pokušao sam da saznam da li uspevaju da očiste sve ulice. Na ulicama ima snega, ali vidim da ekipe komunalnog vredno rade i da čiste taj sneg. I evo šta je rekao predsednik opštine. Pa izuzetno lepa zima sa vizuelnim efektima, ali dosta teška zima za građane opštine Ivanjica i meštane pogotovo koji žive u udaljenim mesnim zajednicama. Prvenstveno u mesnim zajednicama nadmorskih visina preko 1000 metara. Sneg je padao tokom noći, nastavio ranim jutarnjim časovima da pada veoma jakim intenzitetom. Svi opštinski državni putni pravci su čisti, međutim problemi su na nekategorisanim putnim pravcima jer se još nije otopio ni sneg ni led koji nije ni mogao se otopio, su mrazevi bili u danima i noćima iza nas. Radimo po prioritetima, čistimo prvenstveno tamo gde je najpotrebno da prođu pacijenti, deca u školu, pozivi iz doma zdravlja, zatim pozive koje dobijamo iz sektora za vanredne situacije od pripadnika naše civilne zaštite i svi pozivi koji dođu u lokalnu samoupravu, trudimo se da izađemo u susret maksimalno i što pre da svima pomognemo, ali opet kažem, ako nastavi sneg ovako da pada, a najavljeno je naredna dva dana da će padati, imat ćemo dosta problema i ja se nadam da nećemo biti u vanrednoj situaciji opet ove godine.